Prvo što ću raditi, uliću 4 jaja u činiju. Pa ću umutiti jaja. Dodajem zatim 500 grama jogurta. Koristim gusti jogurt. Zatim ću dodati pola kašičice soli. I zatim ću sve promešati. Ovdje imam 500 grama pšeničnog brašna i dodat ću 1 kesicu praška za pecivo. I sve ću to prosejati. I zatim ću sve ovo promešati i sjediniti. I evo ovako treba da izgleda testo. Ovdje imam dublji tiganj i sipat ću ulje da bude do 1 cm u tiganju visine. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje dobro zagreje. Ulje mora biti vrelo. Ulje se dobro zagrejalo. Prvo spustite ovako, umočite kašiku kroz ulje, provučete i uzimamo smesu i spuštamo na ulje. I tako svaki put umočite kašiku u smesu i na ulje. Spustite uštipak i ponavljamo postupak. Nemojte sipati testa mnogo, jer treba da ima prostor između, da se ne dodiruju, da mogu da lepo narastu. Uštipci tokom prženja će narasti, zato je potreban ovako da imaju između prostor. I pržimo ih 3 do 4 minuta sa obe strane, dok ne dobiju finu brown boju. I evo naši uštipci su gotovi i sada ih vadim na tanjer koji sam obložila sa salvetama. Vidite kako fantastično izgledaju, kakvu lepu boju imaju. I tako nastavljamo dok ne ispečemo svu smesu. Naši uštipci su gotovi i najlepši su kada se jedu sa džemom od šljiva. Ja ovdje imam domaći džem od šljiva koji sam pripremala prošle godine i sada ću teglu otvoriti. Evo, otvorit ću teglu. Pogledajte kako divno izgleda džem. I sada ću sipati u činicu. Moj suprug obožava ovako sa ovim džemom od šljiva da ih jede za doručak. Moji unuci, deca i suprug obožavaju ovakav doručak.
I sada ćemo uzeti jedan uštipak, da otvorimo da vidimo kako on izgleda. Pogledajte kako je fantastičan. Umočite ovako u džem i uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!